Naš uvodni stih čitat ćemo iz druge Petrove poslanice. Druge Petrove poslanice, treća glava, deveti stih. Ne kasni Gospod sa obećanjem kao što neki misle da kasne, nego nas trpi, jer neće da ko pogine, nego da svi dođu u pokajanje. Ima nešto u stihu što mi smeta. Kaže, ne kasni, nego nas trpi. Pa zar smo baš takvi da mora da nas trpi? Jedan drugi prevod, mnogo mi je lepši, kaže, dugo čeka na nas. Ali dozvolite, ponekad mora i da nas trpi. Idemo dalje. Ali će doći dan Gospodnji kao lupež noću, u koji će nebesa s hukom proći, stihije će se od vatre raspasti, a zemlja i dijela što su na njoj izgoreće. Ja danas ne želim da govorim o znacima Hristovog dolaska, niti o samom Hristovom dolasku, ali moram da čitam ove stihove i čini mi se kako se svet približava svom kraju, sve manje misli na to. Ja ne znam da li je to zakonito. Ove sedmice sam uključio radio, slušam vesti i to je bilo kraj vesti i sportska hronika. Nisam pratio biciklizam, tako da ne znam gde je to bilo, ali kaže, posljednja etapa bilo je 168 km što su tog dana prešli biciklisti i kaže, bilo izuzetno teško jer posljednji 2 km, znači gradić gde je bio cilj, je bilo na vrhu nekog brda i posljednji 2 km je bilo onako uzbrdo, baš težak teren i zamislite voziti biciklu 166 km i tu ste 2 km do cilja, a 2 km u ubitačnom tempu. Da li će doći do cilja ili ne? Da ćeš odustati ili ne. Mnogo puta sam govorio o znacima, mnogo puta sam govorio o Hristovom dolasku i čak sad kad pogledate, mene pre dve nedelje sam i tražio neke podatke u vezi znake vremena i ukucao sam na internetu broj zemljotresa u 2021. godini. Pa sam shvatio da je maltene nemoguća misija. Da je nemoguća misija, jer toliko dugačka lista. Onda kažem, ajde da vidim koliko je bilo u protekli par dana. To je bilo pre dve sedmice. Od srede u podne u 12 sati do petka, znači 20 minuta manje od 48 sati. Bilo je 495 zemljotresa na svetu. Ova godina je, posle 10 godina, prvi put se dogodilo da u istoj godini, znači 21. godini, do sada bilo 3 zemljotresa koji su jačine od 8 do 10. Dugo nisam znao kako se to računa. Recimo kad računate jačinu 3 po Richterovoj skali, 4 je 60 puta jače od trojke. 5 je 60 puta jače od četvorke, onda možete zamisliti devetka koja je jačina. Ova godina je, ne znam posle koliko godine, prva godina da u istoj godini 3 puta do sada. Zatim, kaže izveštaj, trenutno imamo 85 vulkana, od toga 39 aktivnih. A kaže novinar, nešto se dešava u zemlji, jednom sam o tome čitao detaljno, nešto se dešava u zemlji, nikad toliko aktivnih vulkana. Novine kažu, jedan deo sveta je u plamenu, drugi je pod vodom, da ne govorimo o COVID-u, to već dosta. Se plašimo delta soja. Ko je sledeći posle delta soja? Gama. Ali zapamtite, ako je alfa i omega sa nama, sad treba da znate grčku azbuku. Ako je alfa i omega sa nama, onda ni delta ni gama neće ništa nama. Naravno, ne znači da se nećemo razboleti, ali ne može da nam dušu, duhu nama uništi. Znajući ozbiljnosti vremena, kaže apostol Pavle u 11. stihu, to je u stvari fokus našeg proučavanja. Kad će se dakle ovo sve raskopati, raspasti, kakvim treba vama biti u svetom življenju i pobožnosti? Jedno je znati sve to. Šta govore znaci oko nas? Zemljotresi, poplave, da ne nabrajamo. Jedno je znati. Drugo, ako sam svestan ozbiljnosti vremena, kakav treba da budem, kako kaže, u svetom življenju i u pobožnosti? Šta znači te izrazi?
Bilo bi interesantno da imamo papir gdje piše sveto življenje jednako, pobožnost jednako, pa da napišemo u jednoj rečenici šta mislimo. To bi bilo interesantno. U jednoj manjoj crkvi sam jednom, imao sam drugu temu, ali smo čitali taj stih. Ja pitam šta je to? Kažu, kad živiš po zapovestima. Možda nije to. Možda nije. Ja ne kažem da nisu zapovesti važni. Kažite mi, da li su fariseji držali zapovesti? Jeste. Šta kaže Pavle, što se zakona tiče, kakav sam bio? Bez mane. Savršen. A u duhu? Jevrejima poslanica 12. glava počinje ovako. Pošto sve ovo znamo, kada znaš nešto, onda to znanje te obavezuje. To znanje te obavezuje. Mnogo puta sam razmišljao o tome šta Gospod od nas očekuje sada na kraju vremena, ako znamo kako idu stvari napred, ako znamo koliko smo blizu, ne znamo dan, ne znamo vreme, ne znamo kada će Hristos doći, ali sve govori o tome. Naučnici kažu, ušli smo u jednosmernu ulicu, nema povratka više. Oni će sve pokušati da spase planetu, ali kažu, ušli smo u jednosmernu ulicu. Malo pre sam citirao neke podatke, znake. Čitao sam nešto interesantno ove sedmice. Kaže da na Grenlandu ima toliko količina leda koji je 3 ili 4 puta veće od veličine Velike Britanije, Engleske. A debljina tog leda je od 1 do 4 kilometara. I naučnici kažu, ako bi se to otopilo, a za to je potrebno da prosječna temperatura bude negdje oko 4 stepena veća od sadašnjeg, kažu da 7 metara bi se podiglo nivo mora. I onda čitam, ovo sad manje važno, mnogo puta smo slušali to, čitam posle komentare što čitaoci pišu, kaže jedan ovako, odakle uzima novinar takvu glupost? Drugi piše, zašto nas plašite? Zašto nas plašite? Čitao sam da nekada davno, kad su štampali kalendare, morao je lektor da pregleda, ne samo da lektoriše, nego da cenzuriše, da ne bi nešto govorilo protiv sistema, protiv režima i tako dalje. A bio jedan cenzor koji je bio veoma blag u duši. I on čita prognoza, oni su dali neku prognozu za celu godinu. I prognoza za jun, kiša, led, nevreme. I on sve precrta, kaže, pa zašto seljaci da se sekiraju cele godine? Možda je neće biti. I nije dao da se štampa. Bog nije razmišljao tako. On je rekao, bit će i nevreme tada i tada, a onda ću ja doći. Ako znam kakav treba da budem u svetom življenju i u pobožnosti. Apostol Pavle kada piše svom učeniku Timotiju, dobro znate te stihove, 2. Timoteja 3. glava, kaže, a znaj da u poslednje vreme će doći i teška vremena jer će ljudi biti, i onda nabraja. Nećemo sad čitati, ima valjda, ne znam, 17, 18 različitih, ali završava sljedećim. Kod tih ljudi, oni će imati obličje, čega? Pobožnosti. Šta znači imati oblik pobožnosti? Recimo, imam neku značku, ovo nije to, ne znam, sam mogao da skidam, imam neku značku, adventistički logo. Imam kravatu sa Golgotskim krstem. Imam čarapu sa krst riba, sve hrišćanske simboli. Da li to može biti oblik pobožnosti? Može. Kad sam bio tineđer, sve stihove sam, jutarnje stihove, učio na pamet. Da li to može biti oblik pobožnosti? Može. Ja došao na svetu večer u jednu crkvu, kaže jedan brat, vidim nisi pripremio, nisi obukao crno odelo. Znači, kod njih šta je oblik pobožnosti? Sveta večera, crno odelo. I od tada nosim crno odelo za svetu večeru. Ali, koja je opasnost imati samo oblik pobožnosti? To je jedno ako vas želim da izigram. Ali još opasnije ako sam ja zadovoljan sa oblikom pobožnosti. I mislim da sam najispravniji u ovoj crkvi i mislim da sam jedini kome počele krila da rastu.
Ja sam ko malo dete inače tako razmišljao. Jednom pitam mamu ove lopatice tu nazad. Ja pitam, mama, šta je to? Kaže, o sine, tebi rastu krila, ti ideš u dečju subotnu školu. Ja bio sav sreća, meni rastu krila, odlično. Ali sam se jako razočarao kad sam vidio da komši rastu krila, a bio pijan i psovo uvijek. I onda nisam mogao da razumem kako njemu rastu krila. Oblik pobožnosti. Ono što je žalosno, to se ne odnosi samo na hinduiste i na islam. Ne odnosi samo na, ne znam, istočno i zapadno hrišćanstvo ili na protestantizam. To može da se odnosi na nama i na mene. Oblik pobožnosti. Šta znači? Da li vredi to što sam redovan na bogosluženju, čitam pouku, dajem darove, pevam u horu, recitujem i tako dalje. Na jednoj evangelizaciji sam govorio o tome, tu na Telepi bila jedna draga tetka Marija. I ona je prekinula moje predavanje i kaže, Roberte, pa nemojte valjda, ne mislite valjda da 80 godina uzaludno idem u crkvu. Ona bila zaista verna katolkinja. Ja rekao, sigurno ne idete uzaludno, ali ako mislite da Bog posle svakog odlaska vuče jednu recku, onda se varate. Ako ja idem, ja zato idem da bi slavio Gospoda zajedno sa ostalima, da bi proučavao Bibliju, a ne zato da bi ispunio neku formu, oblik pobožnosti. Mi ponekad želimo da, kako bi to rekao, da se ugodimo Bogu. Da se Bog raduje, a kaže Robert, ti si dobar. Želimo da ispunimo nešto. A ipak, nisam spreman da završim nešto što mi je Bog dao da završim. Kako znam? Pa Isus zato ispričao priču o vinogradarima koji su bili pozvani radnici u vinogradu u 11. sat. Jer posao ne bi bio završen bez njih. Moram priznati, ponekad se osjećam poraženim zbog toga. Gospode, pa zašto ne možemo? Naravno, želimo njih pozvati. A Gospod kaže, bez njih nećete moći završiti. Ja ne znam kako će ih Gospod pokrenuti. Ali u jednoj maloj crkvi, gde ima njih, ne znam, 20 u crkvi, uglavnom stari ljudi, javili se neki ljudi. Kažu, imamo informacije, gledamo emisije, već duže vreme svetkujemo subotu, da li možemo da vam se priključimo, da dolazimo i mi. I sve češće čujem tako. Išao sam u bolnicu, kaže mi jedan, ej, gledam tog Marcikića, jel ga poznaješ? Znate, on ima ta njegova predavanja. Bio sam u Kisaču, kaže jedan prijatelj, ej, gledam tvog Marcikića, evo uzmi 100 euro, odnesim mu za Biblije. Neverovatno. Kao da postoji jedna nevidljiva crkva. Nevidljiva. Još nisu došli, da li zbog mene, da li zbog tebe, to ne znam. Ali verujem, ubeđen sam da kao što meni je otkriveno šta znači sveto življenje i pobožnost, tako i njima. I shvatit će, i prihvatit će, i sledit će. Kad je bilo popis stanovništva, negde oko 100.000 njih su izjasnili da su adventisti. Po službenim nekim podacima u Srbiji ima 70.000 adventista. Kako su se izjasnili? Kada nisu tu, niko ih nije krstio, niko ih nije upisao u članstvo. Oni kažu, ono što radite, to je dobro. Radite dalje. Pitanje je da li to zaista radimo od srca ili imam neki oblik pobožnosti i razmišljam šta je sveto življenje. Da li sam spreman da uradim nešto? Negde sam, baš sam ovako ukucao na internetu, sveto življenje, šta znači? I sad, znate, postoji milion ovaj komentara. Ali našao sam jedan komentar ovako, život odvojen za Boga. Jako lepo zvuči, ali može biti fraza. Ja mogu da kažem, ja sam moj život odvojio za Boga. Čak sam ostavio svoj biznis, otišao da studiram teologiju i tako dalje. To još uvek nije garancija. Sveto življenje, da li je sada Bog na prvom mestu u mom životu? Jevrejima 12:14 stih kaže ovako.
mir imajte i svetinju sa svima. Bez ovoga niko neće vidjeti Gospoda. Svetinju, drugi prevod kaže, živite svetim životom. Ali pazite čime spaja. Mir imajte. Mir u duši, mir sa drugima. I sveto življenje ne može odvojeno. Ne može odvojeno. Učenici, dok nisu imali taj mir u duši, kada su izgubili Hrista, kad je Hrist bio razapet, gdje su se vratili? Otišli tamo odakle ih je Isus pozvao. I to je zakonito. Kada izgubiš Hrista, vratiš se tamo ili još niže, gdje si bio kada te Hristos pronašao. Ako izgubiš Hrista. Čitao sam je interesantan događaj istorije. Reč je o Hernan Cortezu. On je bio španski osvajač, 1485. godine bio rođen. Kad je imao 19 godina, već je plovio prema Južnoj Americi. Negde oko, ne znam, 25-30 godina pre toga Kolumbus je pronašao novi kontinent i sad već put bio prohodan. Zajedno sa Diego Valeskesem, on je osvojio Kubu, današnju Kubu. 1518. godina je godina kada Valeskes šalje ga za Meksiko, da vodi ekspediciju i da zauzme tu teritoriju. Ja sad ne ulazim u to koliko je to humano zauzeti tuđu teritoriju, nego gledam metod kako je išao naprijed i tražim šta mogu od toga u mom životu prihvatiti. On je poveo sa sobom 700 vojnika. Došli su brodovima do obale Meksika. Izašli su na kopno. Nisu znali šta ih čeka, nisu znali kakvi su ljudi tamo, nisu znali da li će imati hranu, nisu znali da li postoji divlje životinje po šumama, po tim prostorima. I Cortez je znao. Ako dođe do prvog ozbiljnog sukoba, kada je situacija ne zna šta će biti, postoji opasnost da će njegovi vojnici da se vraćaju nazad. I zato uradio sljedeće. Ne zna šta ga čeka, ali kad su svi izašli na kopno, onda je zapalio brodove. Zapalio brodove. Nema povratka. On je rekao, ili ću osvojiti ovu zemlju, ili ću ovdje umreti. I kad sam čitao, ja sam razmišljao, šta bi trebalo ja u mom životu da zapalim? Da uništim mogućnost da se vratim nazad tamo gdje sam bio kad me Isus pozvao. Cortez se upisao u historiju jer je bio spreman umreti. Više je spreman da umre nego da se vraća nazad. Pokušam kod sebe pronaći taj, u sebi pronaći taj duh. Da li mogu tako da idem napred? Danas nalazim, odnosno vidim dve krajnosti. Ili se opuštam, onako sam, dosta mi je svega, ostavite na miru, tu ću sedeti negdje u sredini, zadnjem redu, napred, potpuno sve, ali nemojte računati na mene, ostavite malo na miru da se odmorim. Ili sam non stop u grču, i pokušam pronaći način kako da budem još bolji hrišćanin, još bolji hrišćanin. Mnogo puta sam govorio kako, kad sam bio, imao, ne znam, 10-12 godina, slušam jednog brata u crkvi koji kaže, ustajem svaki dan u 3 do 5 sati čitam Bibliju. Ja u sebi kažem, pa ja bi umro, ja to ne bi mogao. Ono što je bilo strašno, 30 godine kasnije, taj isti brat kaže, Robi, čitam Bibliju svako dan u zoru, rano u zoru i ne znam da li je to Bogu dovoljno. Ja kažem, nije dovoljno. Nije dovoljno. Jer Bog neće beležiti koliko si poglavlja pročitao, nego ono što si pročitao, kako je formirao tvoj život, kako je formirao moj život. Da li sam postao drugačiji u karakteru? Nemojte pogrešno shvatiti, ne kažem da ne treba čitamo. Treba da čitamo svaki dan. Ne živi čovjek samo od hleba, sam Isus Hristos je rekao. Ali ako čitaš da bi dobio neku kukicu ili zvezdicu na nebu, zaboravi. Ako si se opustio i ništa te ne zanima, onda si zaboravio da je Isus Hristos na prvom mjestu u tvom životu.
A ako dolazi ono drugo, da želiš sve uraditi, onda Krista stavljaš na drugo mjesto i na prvo mjesto stavljaš ono što ti radiš. Kortez je zapalio svoje brodove. On je tejući samo napred. Kao što sam rekao, razmišljao sam šta bi trebalo da zapalim, da idem napred. I sad ne mislim prvo se na moju službu kao pastora, nego kao dete Isusa Hrista. Na tu povezanost koji oplemenjuje moj karakter i menja me u karakteru. Kao što smo čitali ovdje Jevrejima, mir imajte. I sveto življenje, sad da čitam kako ovaj drugi prevodi kažu, sveto življenje sa svima. Bez ovoga niko neće vidjeti Gospoda. Kada čitamo trostruku anđelsku vest u Otkrivenjima, 14. glava, od 6. 7. stiha, i onda dolazimo do 12. stiha, ovdje je strpljenje svetih koji drže zapovesti Božju vjeru Isusovu. U kom kontekstu citiramo najčešće ovaj stih? Šta želimo dokazati? Ovdje su oni koji drže zapovesti Božje. Ali verujte mi, od tri nabrojenih, strpljenje svetih, zapovesti Božje vjeru Isusovu, to je najlakše. To je najlakše. Treba samo da ispuniš neke forme. Međutim, strpljenje svetih, da li si već ikada bio povređen u duši, da li ti neko uvredio, kako izgleda strpljenje u duši, odnosno strpljenje svetih, da li si bio spreman da praštaš, da to jednostavno precrtaš i više o tome ne govoriš, da li si uživao u tome da služiš Gospodu. Znate koliko puta čujem, ja znaš brate, teško živim, moram da odvojim za struju, za vodu, još kad dam desetak. Ja uvek kažem, ovo sad nemojte nikom da kažete, i uvek kažem, pa nemoj onda da daš. A kaže, kaznit će mi Bog. Nemoj dati zato da te Bog ne bi kaznio. Bog želi blagoslov za tebe. Želi blagoslov, a ne kaznu. Znate, kada čitate Matej 7. glavu, čitamo da postoji jedna uzana kapija ili vrata i jedna široka. Popodne, inače, proučavajući o tome kako izgleda široki put na uzanom putu. To je možda protivrečno. Da li postoji široki put na uzanom putu? Znači, postoji vrata, jedna uzana, jedna široka. Na tom širokom možda prođeš, ne moraš ni da staneš. Koji ste vozači, ako idete više ili češće na autoputu, možete kupiti taj tag uređaj. To je jedan mali uređaj i stoji na vetrobranu. I zašto služi tag? Kad dođete na naplatne rampe, onda ne stajete. Čujete pip i otvara se rampa i samo odete. A ovdje njih čekaju tamo, uvek mi ih je žao kad gledam tamo stoje pola sata, ja samo prolazim. E tako je prolaza kroz široku kapiju. Ne moraš čak ni da staneš. A kroz uzanu moraš sve da ostaviš da bi prošao. Ima malo onih koji nađu taj ulaz. Da li tražiš? Pazite, kako treba da izgleda naša pobožnost i sveto življenje? Bio sam u bolnici, imao sam operaciju ruke. Hvala svima na molitvama inače. Ceo dan sam bio u krevetu. Ne smeš da ustaneš, gledam olimpijadu. Baš za vreme olimpijade sam bio. I očekivao sam kako ću gledati na naše poznate sportiste, kako im stavljaju medalju. Međutim, često bilo je razočarenje. Samo ću jedno im spomenuti, uz najdužu poštovanju, veoma cenim, izuzetno cenim Ivanu Španović. Svi smo bili sigurni da će dobiti medalju. Ona je na kvalifikaciji preskočila 7 metara, kao odavde do prozora. Možete zamisliti to preskočiti, 7 metara, za mene je to nezamišljivo. Međutim, kad je skočila za medalju, 3 cm je falilo da dobije medalju. Nekako skoči, ne znam, 6.92 ili 3. I naslov u novinama, 3 cm je fali do medalje. Sad zamislite da skočite za večni život.
I kaže Gospod, što se tiče pobožnosti i svetog življenja, fali vam 3 santimetara. Kažu, velika je stvar biti četvrti na olimpijskim igrama. To je velika stvar, ali se vraćaš bez medalje. Velika je stvar biti deo Božjeg naroda, ali je tragedija ako si deo Božjeg naroda, a fali ti 3 santimetara da uđeš u Carstvo nebesko. Od čega zavisi ta 3 santimetara? Zvao me neko iz Nemačke. Šta je tamo kod vas, kaže? Rekao, u čemu je problem? Vidim da neki služe bez kravate. Ne znam, u mojoj Bibliji ne piše kravatu. Ja je ne volim. Ja kažem, ali brate, jel ti misliš da je to baš najvažnije? Kaže, mislim da je to jako važno. Bez toga u Božjem domu niko ne bi smio da služi. Rekao, ja drugačije mislim. To može biti, čak ni oblik pobožnosti ne može biti. Od čega zavisi? Od čega zavisi? Oko nas svet raspada u komade. A mi možda zadovoljni smo bez onih 3 santimetara da živimo. Kako smo čitali, ne kasni Gospod s obećanjem, nego dugo nas trpi, dugo čeka na nas, a dan Gospodnji će doći kao lupež, kada će sve biti uništeno. Ako si došao do cilja, ako ti je merilo Sveto pismo, ako znaš na osnovu, ne samo na osnovu Biblije, nego na osnovu doživljaja sa Hristom, šta je pobožnost i sveto življenje? Bićeš među onima koji će nositi medalju, kome ne fali 3 santimetara. Naravno, niko ne može da preskoči tu udaljenost. Ali Hristos je zato umro da sve što tebi fali, tebi će se uračunati. To je za mene najlepše. Sve što fali, on će mi tu uračunati. Ali zato želim da stanem na njegovu stranu, da budem njegovo dete i da služim njemu. I završio bi sa pričom za decu. To će biti deo propovedi, ali deci moram da tu ispričam. Deco, slušajte me dobro. Jedan car bio je velik, moćan, imao vojsku veliku, bio je mudar, a svaki car je ima tog dvorskog, kako se kaže, ludaka. Šta je zadatak dvorskog ludaka? On sme da kaže caru sve što drugi ne smeju. Ako neki ministar kaže, on gubi glavu. Ako dvorski ludak kaže, on ima pravo da kaže. Jednog dana kaže car tvom svom ludaku, slušaj, ti si stvarno najluđi čovjek ovde. Evo ti jedna zlatna palica. Zaslužio si. Možeš da daš nekome jednog dana ako nađeš većeg ludaka od sebe. Ovaj se zahvalio i svaki dan nosa sobom. Jednog dana se car razbolio i vidjelo se da je kraj. I došao kod cara i kaže, care, da li znaš gde odlaziš? Kaže, ne znam. Da li si spreman da ideš? Kaže, nisam. Kaže, da li si znao da će ovaj dan doći? Kaže, znao sam. On uzme palicu, kaže, care, izvoli. Kaže apostol Petar, ako znamo da će sve proći, kako treba da budemo u pobožnosti i svetom življenju? Neka nam Gospoda mudrosti, razuma, da damo dobar odgovor, a taj odgovor bude naš život, hrišćanski život. Amin.